Mislim, Nikola Jokić kad je igrao za Megu, zaista, kakvi, ne znam, nebrojeno mnogo puta je napravio neke stvari u igri koje te toliko iznerviraju, ali ti kažeš, ok, to je proces odrastanja, to je proces pravljanja jednog velikog igrača. Nisam očekivao da će biti tako veliki igrač, da sam očekivao da može da bude ovo što je mogo, dozvolili bi mu da šutira nogom. Jednostavno, ali videli smo da ima veliki talenat i da će biti nešto od njega i da redak talenat i borili smo se sa tim greškama koje su postojale. Mićić da ne govore. To je bio baš fenomen Jokić gde je direktno iz Megije otišao u nebesa. Šta bi bilo da je on završio Partizanu u Zvezdi ili... Ja mislim da, ja sam to i njemu rekao, mislim da se to, da ovo što sad imamo da se nikako ne bi dogodilo. Nema nikakve šanse. Ne zato što Mega i Megini treneri su bolji od trenera u Partizanu, ili bolji, ne, apsolutno ne. Jednostavno, Nikola je bio mlad, fizički slab, bio je zaista klinac i trebalo je puno strpljenja i trebalo ga je čekati. U Zvezdi Partizanu to se ne bi dogodilo. Ne za Nikolu, nego za bilo koga drugog. Niti ih treba osuđivati zbog toga. Oni moraju da pobeđuju. Jer moraju da, ne mogu da trpe oni sa nekog klinca tu mesec dana da napravi 4 loše utakmice, jer navijači prave pritisak, taj pritisak je sve veći razvojem društvenih medija, tih portala i tako dalje. I jednostavno, oni imaju taj neki drugačiji koncept. Zbog toga sve teže i teže uspevaju da izbace neki igrače, jer su primorani da jure rezultate. Ti ne možeš da juriš rezultate i da daš Mićiću sa 16 godina da bude prvi playmaker, ili Jokiću sa 18 da bude cena. Nemoguće je. Mega je to mogla i uvek će moći i to je to. Dakle, apsolutno ja ne želim da sad tu veličam neku ulogu u Megi u smislu tog Jokićevog talenta. Ne, talent je bio tu. Strpljenje. Dakle, samo je bilo, kako rekao, važno da se trpi, da mu se dozvoli da te neke njegove bubice, te neke njegove greške, da jednostavno ima pravo da ih napravi, da naravno priča se, da se to koriguje, da ih bude manje i tako dalje, ali bez sankcija po minute. I jednostavno, to je dalo rezultate. Kako ste vi njega uopšte našli? Pa, to je sticaj srećnih okolnosti. Ja sam pratio neke novinske izveštaje i video da neki klinac ima impozantne brojeve i onda sam zamolio da praktično neviđeno od tog mog glavnog skauta, da stupi u kontakt sa porodicom i da probamo da se dogovorimo da dođe u Megu. I ostalo istorija. Pa tako nekako, mislim, ja vrlo često i ako za neku priču može da se kaže da život piše romane, onda je to ta, jer ja ne znam niti jednog igrača iz Srbije koji je došao u agenciju, a da prethodno nije bio viđen. Dakle, on je došao, ja ga nisam nikada video kako igra, moji skauti ga nikad nisu videli kako igra. Ispostavilo se da je to najbolji igrač sveta, s druge strane masa drugih koji su brižljivo skutirani i znalo se sve o njima i bili smo sigurni da će da naprave velike stvari, to nisu radili, tako da možemo slobodno da kažemo da agencija Beobasket i ja na čelu smo imali jako mnogo sreće u tom trenutku. To je zanimljiva situacija, on imao razvojni put, mogao da završi u Barceloni, ili tako? A, bio je gotovo dogovoren taj neki ugovor sa Barcelonom, međutim, ta utakmica nekako su oni gledali je bila slabija, pa smo mi to što smo se dogovorili odložili za nekoliko meseci. Umeđu vremenu Denver postao jako konkretan, što nismo... Šta su oni videli u njemu? Karnišovs je video taj talent koji smo svi videli i negde je verovao da oni mogu da unaprede te njegove fizičke sposobnosti i da on može da bude dobar NBA igrač. To je to. I šta su rekli, šta je bio argument da završi u NBA-u, a ne u Barceloni? U tom nekom trenutku oni su me zvali, insistirali su da dođu u Denver, ja sam bio protiv, smatrao sam treba da bude u Evropi, da se razvije u Evropi i da onda kad bude neka evropska vedeta da ode u NBA. Međutim, Karnišovas je rekao da meni u jednom trenutku da on misli da će Nikolini domet i zavisiti od toga koliko unapredi telo. I pitao me da li se slažem sa tim, što sam ja naravno prihvatio, jer nema nikakve dileme da
šut, tehnika, veština, talenat, sve je bilo tu, ali telo nije bilo na nivou, pogotovo ne na novom. I kada sam se ja složio sa tim, on je rekao, pa zbog čega misliš da će bolje telo da razvije u Španiji nego u NBA Americi, koja je poznata po radu na tom delu, gde su sjajni uslovi, sjajni treneri. I kada ti tamo neko tako ogoli, moraš da se složiš. On je zaista, zaista bio u pravu. Ja sam samo želeo neku garanciju da će oni da budu maksimalno ozbiljni sa njimi, da će imati strpljenje. Zbog toga sam tražio neki baš dugačak ugovor, 3+1, i oni su to prihvatili. Kada su prihvatili 3+1, da je on, znate kako NBA, dakle, ako posle 3-4 meseca vide da to ne funkcioniš i tako dalje, oni mora da plate 3 godine. To je zaista bila jedna velika garancija za njegov mir razvoj, i zato smo to i uradili. Imali su strpljenja i kasnije... Nažalost, na sreću se postavilo da nisu trebali, da im strpljenje uopšte nije trebalo, jer on kako otišao, on je na Summer Ligi već bio dobar i on je već na početku te sezone dobio neke minute koje nismo predviđali. Posle nekoliko meseci oni su shvatili da je to i sklonili su Nurkića da njemu otvore, tako da nikad nismo uspeli da zaista vidimo koliko njihovo strpljenje bilo, jer nije bilo potrebe za strpljenjem, on je odmah to prigrabio tu šansu.